Pozdrav, dobri moji pratioci kanala Hrana za telo. Danas se nalazimo kod moje majke, koja je, kao što vidite, uradila jedan mini plastenik u kome razvija svoje sadnice. I on je neophodan, možemo slobodno reći, za pravilni razvoj biljaka u početku, jer ukoliko nemate ovako nešto, biljke će biti onako izdužene, nikakve mlitave, tanke, jer nikada neće imati dovoljno svetlosti 360 stepeni. Evo, tu sad nalaze različite stvari. Da sam radila volovsko srce. Evo, nema ni 5-6 dana, već su krenuo paradajz. To su znači i semenki, naravno kombinovala sam treset, onda u pravu zemlju Bioplantel. Plantel i sadila sam još našu zemlju, dodavala i onda popunila i evo već za nekoliko dana već su krenuli. Ja mislim da ne više od 5-6 dana, negde oko 9. Da, i ovdje je onako prilično toplo i vlažno, nije čudo što su već krenuli. Znači ovdje se radi miks zemlje, dakle obične zemlje i ove crne. Drugo, ovo je i kvalitetnije i mnogo zdravije za biljku, jer ona od starta raste u nečemu u čemu će rasti. Dok od ove kupovne zemlje, ukoliko sve radite u njoj, dakle vi ne možete obezbediti svojoj biljci svo vreme rasta u ovakvoj zemlji. Tako da je ipak bolje da ona krene od nečega što zaista simulira njen razvojni put. Klijanje semena, to vjerojatno radiš ovdje na ovim krpama, tako? Ovo je paprika. Ovo su semenke od paprike, to je znači, uzmem jednu krpicu, natopim je sa mlakom, vodom i onda stavim semenke, pokrijem i sad one treba malo da nabubre i kad nabubre onda ih idem i sadim ih u ove plastične. Evo izgleda da su ove već polako počele, pomalo evo ih. Ja sad malo ovako ispritiskam, svako ovako malo. Aha, da bude malo jače. Pa ipak da, malo da nema baš onom, da nije vazdušasto, mora malo da se, zbog vazduha, da malo mu istisnem unutra. Sad je to dovoljno da se ovdje poređaju te semenke i odozgo da se stavi ponovo, malo da se pokriju i ide da se stavi voda. Ja ću sada da donesem semenke. Važi. Zašto ja to radim? Zato što sve one koje ne budu klijale, znači te semenke nisu dobre i onda neću da zauzimaju mesto ovdje u ovim žandinjericama ako ne mogu da klijaju. Da. Tako da one su već nabubrili, znači one bi već sad još malo trebalo da se... One su sad duplirale svoju veličinu. Znači uzmite bilo kakvu plastičnu posudu, dakle pola posude mleka, pola posude vode. To odradimo prvo i onda na to dodajemo 1 kašiku hidrogena ili vodonik peroksida 3%. Dakle, 1 kašika supe na njega, a mleka i vode pola-pola. Dakle, u zavisnosti koliko imate semenja, ova će čaša biti veća ili manja, ali zapravo pola-pola. Pola vode, pola mleka. Slobodno sipajte onako da voda ne bude mnogo hladna, znači da voda bude mlaka. Dakle, pola okvirno, ne mora ništa da bude mnogo precizno. Sad u ovo ide i mleko. To je to, sasvim dovoljno. To je dakle taj neki rastvor vode i mleka i zatim se stavlja 1 supena kašika hidrogena 3% jačine. To se malo promeša i to ćemo sada sipati u nekakvu činiju u kojoj će da stoji seme. Svejedno koju. Tu sipamo ovaj rastvor. I u to potapamo seme. On može da se iskoristi za više paprike. Naravno. Mi ćemo sada da potopimo ovu prije baburicu. Mi ćemo potopimo tu neku baburu. Ovdje stavi. Aha. Ovo ćemo da posadimo. Ona će se potopiti unutra.
kad ona nabubri, posle može ova druga da se stavi. I to je to, i to se sada ostavi da odstoji jedan period. I da vidimo eksperimentalno da li zaista to semenje brže klija i da li će sama biljka biti kvalitetnija, pošto ćemo ispratiti ovo leto tačno te biljke koje su od samog početka od semena krenula u tom rastvoru. Naravno, njih ćemo da obeležimo i da ih ispratimo kroz celu godinu. Ovde možete vidjeti da postoje naučne studije koje su proučavale dejstvo hidrogena na seme biljaka, a njihova otkrića ukratko su sledeća. Poznato je da hidrogen ima ili učvršćujući ili omekšujući efekat na ćelijski zid, u zavisnosti od nivoa njegovog sadržaja u ćeliji. Naši rezultati su pokazali da je predtretman sa određenom količinom hidrogena pokrenuo značajno povećanje rasta glavne stabljike sadnica. Tretiranje semena ili sadnica sa hidrogenom aktivira njihove antioksidativne mehanizme za sprečavanje različitih abiotičkih stresova izazvanih salinitetom, sušom, toplotom ili hladnoćom. Pokazalo se da tretiranje semena pomoću hidrogena povećava toleranciju i na so i na sušu povećanjem nivoa aminokiselina. Hidrogen je indukovao i toleranciju na so povećanjem aktivnosti antioksidativnih enzima. Postoje 3 glavna zaključka ove studije. Pod 1. Akumulacija hidrogena u prvoj internodiji sadnica koja je nastala iz semena tretiranog hidrogenom poklopila se sa povećanom aktivnošću aminokiselina, što implicira da hidrogen deluje kao signalni molekul koji promoviše rast međunožnih ćelija prve generacije. Hidrogen je od velikog značaja u homeostazi aminokiselina koje mogu aktivirati rast i otpornost glavne stabljike sadnica. Potapanje semenja u mleko je takođe stvar naučnog izučavanja koje možete lako pronaći na internetu. Generalni zaključci ovog eksperimenta govore sledeće. Rezultati su pokazali da je procentualna klijavost semena natopljenog u svim koncentracijama svežeg kravljeg mleka bila bolja od obične vode. Značajna vrednost procenata klijanja od 96 do 93% zabeležena je za seme tretirano 18 sati u 80% i 100% koncentraciji svežeg kravljeg mleka respektivno.